лодка на надувавање. Јас сум најмодерна лодка конструисана од обновливи органски материјали. Еко хибрид. Моја кожа е по своми составу еднака људској кожи. Ја миришам на младу 30-годишну девојку која се само пред 10 минута истуширала, описала и ставила парфем. Напоминјам да је реч о девојци која ће свакога дана бити дана у 14. дану од менструације. Дакле, изневелисана сам на страсно сексуално соединјење са мушкарцем. Večeras, kako me pre 3 meseca ostavila bivša, zaboravio sam šta je seks. Kad je seks u pitanju, samo ćeš osjećati samo radost. Drago mi je da si tako samouveren. Ne razumem. Pa i ne moraš da me razumeš. Samo me slušaj i sve će biti u redu. Ajde mi samo pomozi da pomerimo ovu tvoju kutiju. Nisam programirala za težak fizički rad. Pa nisam se ni ja školovao za to, pa ipak kad treba, ja... To, ajde samo uzmi tu s te strane svoje, ja ću i samo pomeriti. Ponavno. Peglanje, postisavanje, smeškanje, časkanje, ljubljenje, felacija muškog polnog organa. To je krupnog delovanja. Iznošenje krupnog otpada nije moj posao. Nije ovo nikakav krupni otpad. To je samo velika ova kutija dvoje. Samo mi treba tvoje pomoć, što je tako kasto. Ali to se moje konstruktorki neće stidi. Kome? Barbara. Najveća naučnica i konstruktorka današnjica. Ona u mene ugradila svoj sistem vrednosti. Ja sam njeno dete, a ona je nepogrešiva. Uvek je u pravu. I ja da njen muž onda. Ona nema muža, ostavila ga je. I takva te žena učila sve o muškarcima. Molim te, ne govori protiv Barbara. Ja sam programirana da to ne želim da slušam. Ne, Stela, zar ti nisi programirana tako da mene slušaš? E, ja ti sada naređujem da mi pomogneš da pomerimo ovu kutiju. Dakle. U redu. To je tvoje naređenje i ja ću da ga poslušam. Ali, zadržavam pravo da se ljutim i neželjenu situaciju memorišem. Memorišem šta god hoćeš, samo pomozi. A zašto si izašao iz kreveta? Žedan sam, znaš, muškarci ožedne nakon seksa. Bilo mi lepo s tobom, stvarno si... Wow! A po tvojim uzdisajima, rekao bih da i tebi bilo lepo. A po čemu to zaključuješ? Slušali smo zajedno, u isto vreme. To s mojom bivšom nije bio tako čest slučaj. Ja sam programirana tako da moji uzdisaj prate tvoje. Čekaj, što kažeš da ti ništa nisi osetila? Tvoj zanos i tvoje uzbuđenje u jednakoj meri prelaze na mene. Moje osjećaje su uvek proporcionalni tvojim osjećajima. Mene to uvek. Reci mi, da li sam ja najbolji? U čemu? U fudbalu. Pa? Ne, Stela, u seksu. A? Kako bi ti znala kad sam ti ja prvi i jedin? Teorijski gledano ti si prvi. Ako ne računamo probni rok. Kakav probni rok? Takozvanu tehničku inicijaciju. Šta? Čekaj, što ću da kažeš? Valjda da su te... Pre nego što sam dobila sertifikat da sam kompletna žena, u laboratoriji obavljam probni rad sa mnom. Probni rad koji se odnosio na seksualnu motoriku. Ko je to bio? Šta želiš da znaš? Ime! Kako se zove taj? Nismo se službeno upoznali. Samo smo detaljno vežbali. Šta ste detaljno vežbali? Seksualne veštine. Ali ime mu nisi zapamtila? Bilo ih je nekoliko. Šta? Ne! Foj! Foj! Marko,
ti i oni. Dobijem lutku, a ni lutka nije nevina. Nevinost je u vašoj civilizaciji precenjena. Gotovo anakrona. Da ti to nije naučila Barbara. Ma, ja emotivno ne pripadam. Nikome drugim, osim tebi. Hvala. Dakle, bit ću tvoje i samo tvoje. Mnogo ti hvala. Nema na čemu. Slušaj, to tamo u... laboratoriji? Da. Koliko je to trajalo? Nedelju dana. I koliko se njih izređao? Pet muškaraca. Pet muškaraca! I Barbara! I Barbara! Ona je samo provjeravala moju tehniku ljubljenja i ništa više od toga. O, baš lepo. Jeste. I pre nego što su me položili u kutiju, u laboratoriju su organizovali proslavu, nakon koje su svi malo popili. I onda su odlučili da više ne vežbaju jedan po jedan. Nego? Hteli su svi odjedno. Ti si im to dozvolila? Nisu ni tražili moju dozvolu. Perveznjaci! No. O, lepo! Ti si, znači, i grupnjak probala. Poslali su mi 100% kuz. Marko, smiri se. Ponavljaj. Nakon svega su me dobro oprali i dezinfikovali. Možemo reći da sam kao nova, kao da se ništa nije dogodilo. Ti si gora od običnih žena. Nadala sam se da ti to neće smetati. E pa loše si se nadala. Ja sam čovjek, ja nisam lutka kao ti, ja sam od krvi i mesa. I meni nije sve jedno s kim je moja partnerka imala seks pre mene. A zašto je to važno? Zato što je važno. Ali zašto? Ne bi shvatio. A sa koliko žena si ti veštao? Sa koliko žena si ti vežbao seksualne veštine? Pa... Bilo ih je, možemo tu. Ne znaš tačan broj. Nisam znao da si ti radoznao. Nisam. Programirana sam tako da se interesujem za iste stvari za koje se ti interesuješ u vezi mene. Zato me zanima tačan broj žena sa kojima si vežbao seksualnu aktivnost. Kako si dosad? Reci mi. Pa, i ovako Stela, u svom dosadašnjem životu ja sam imao onoliko žena koliko si ti imala muškaraca u samo prvoj nedelji svoga života tamo u laboratoriju. Znači da smo isti? Da, isti. Ne, nismo. Ja nisam probao grupnjak. Nije to ništa posebno. Dobro, reci mi, da li sam ja najbolji? Ja ne umam da lažem. Da. Dobro. Sigurno si da to želi da čuješ? Nisi najbolji. Najbolji je bio mladi hemičar. Njegovo telo je bilo nevjerovatno elastično. Njegovi prsti su bili tako mekani. Srce mu imalo najveći broj otkucaja. Ti sad njega hvališ ovdje tebe. 5 minuta nakon što smo ti i ja. Ali ti si insistirao na ispravom odgovoru. Pravo si. Dobre, ajde. Kad si počela, idemo do kraja. U redu. Koji sam ja na listi tvojih iskustava? Ako uzmemo obzir njih Petro Šestros, kada si vežbali mene, to na koje mesto bi mene stavilo? Drugo? Ja konstruktornu Barbaru ne mogu da računam. Sa njom sam se samo ljubila. To je bila njena letimična provera mojih parcijalnih sposobnosti, nikako aktivni odnos. Dakle, ako uzmemo u obzir 5 muškaraca sa kojih sam vežbala i tebe sa kojih sam noćas seksualno komunicirala, možemo reći da imam 6 prednosti kategorija. A ti si na... Na petom! Marko! Na petom!
stari šesti. Taj što se plasirao oši od mene. Ko je taj? Da li je lepo da o njemu sada govori? Da, meni je jako lepo da slušamo nekome koji gori čak i od mene. Ali programirali su me tako da nijekome ne govorim ništa ružno. Istina ne može da bude ružna, Stella. Ma, u osnovu tebe su programirali da mene slušaš, a ja ti naređujem. Kaži mi ko je bio taj šesti, ko ću da znam, moraš da mi kažeš. U redu, on je bio honorarni saradnik instituta. Dobro. Imao je 80 godina. Njegove funkcije su nakon 2 minuta vežbanja zakazane. Znači, da sam samo od njega bolje. Nije trebalo to da ti kažem. Da li ćeš da insistiraš o tome, da te bar malo lažem? Zašto? Da budeš srećniji. Ne. Želiš da ćutim? Ne, molim te, žensko ćutanje. Pa to bude tako glasno da muškarcima sledi krv u žilama. Kako to? Tako. Kako žensko ćutanje može da bude glasno? Kako može da zaradi krv u žilama? To je nemoguće. To je apsolutno. Kad se žene u pitanju, ništa nije nemoguće. Tako? Da, moja bivša, Marija, ona... Tako nje nikad nisam znao šta misli. Dok nije počela da me davi da imamo dete, zavisi šta je ona tvrdila. Ona je da će nas dete učiniti srećnijim. Muškarci i žene imaju deca, to je tako prirodno. E, meni nije prirodno. Da me po povratku s posla dočeka neko razmaženo derište, da mi skače po glavi, a? Da mu ja služim kao rob, a da onda jednog dana da... Ja i moj otac se nismo slagali. Bili smo različiti i nervirao sam ga i on mene. I nisam želeo da se to ponovi, meni sa mojim decom to nerazumeno. Nikada ni u čemu nije podržao. Znači, ja sam hteo da upišem pomorsku školu i da obiđem ceo svet, da... I nije mi dozvolio. Šta sam danas? Običan službenik, dobro, sekretar upravnika. Ali to je čovjek koji prebacuje neke nevažne papire iz jedne fioke u drugu. Još uvek si u svađi sa njim? Ne. Umro je. Dan nakon moje nakon. To je bilo kao da je pobegao iz mog života i nismo uspeli ništa da raščistimo. A ona? O. Šta je bila ona? Ma, koja je bivša? Matematičarka. Da, bilo došla u našu školu, u ovoj gde sam ja. Samo na 6 meseci, to je bilo davno. Došla kao zamena jer je jedno bilo na Prodinskom i tako je bila lepa i zgodna. Da se ja za tih 6 meseci nijednom nisam usudio ni da joj priđem. I tek poslednjeg dana, njemu, došla kod mene u kancelariju da se pozdravimo, da malo stvari da uzme radnu knjižicu. I tada mi se nešto nasmijala i rekla kao, žao mi što se nećemo viđati, kao da smo se viđali. I tad sam skupio hrabrost. I rekao je, to ne mora tako da bude, ako večeras izađeš sa mnom u bioskop. I pristala. 7 dana nakon toga uselila se ovde. A, kako je bilo divno. Do pre jedno 2 godine, kad je moja matematičarka izračunala da je otkucala biološki sat i da želi dete samo. To je tako normalno? Molim te samo da mi ti govoriš šta je normalno. A zašto ne? Zato što... Nije važno. Kako je počela tu priča o detetu, pa onda i o deci, sve je krenulo nizbrdo. Sećam se, jednog dana stajala je baš tu, pogledala me i pitala da li sam ja za tih 7 godina koliko smo do tada bili zajedno, da li sam ikada pomislio da postanemo muž i žena i da imamo dete. Ja sam rekao iskreno, ne. Kako je pregledala, samo je odjurila u sobu,
uzela oba kofera, potrpala sve svoje stvari i knjige i sve, i samo je izletela napolje bez reči, tako me naglo ostavila. Nije naglo, ako te dve godine ubeđivala da imate dete. Dobro je uradila. Kako je dobro uradila? Shvatila je da se tobom nema budućnost. Ali imala sadašnjost? Pa da, da, da. Evo ti i ja. Jel mi planiramo budućnost? Ne, i šta nama fali? A dobro, to je drugo. Zašto je to drugo? Zato što sam ja ipak samo lutka. A, da znaš da mi se to kod tebe najviše dopada, to što si samo lutka. Ali, ti nekad govoriš neke stvari koje mi se ne dopadaju i koje ja ne želim od tebe to čujem. Tri svoje pitanje. Zato što tražim logične odgovore i logično objašnjenje za sve procese koji se odvijaju između nas. Život nije uvek logičan, a pogotovo nisu logične stvari koje se dešavaju između muškarca i žene. A zašto nije? A zato što nije. Ali zašto? Objasnim. Daj mi takav odgovor koji će biti utemeljen na logičkim činjenicama. Dobro, ajde, šta je bilo tvoje prvo pitanje? Mi sad svađamo, a? Ne, ne, ne se ne svađamo. Nego? Nego sam ja primijetila nelogičnost ili apsurdnost koja proizilazi iz činjenice da nakon što sam ja tebi spremila ručak koji si ti po povratku sa posla sa zadovoljstvom pojela. I nakon što sam ja počela da pospremam, a ti koji nisi spremila i koji mi sređaš me, počeo si da mi prigovoraš da dižem buku. Na to sam ja primijetila, da je to nelogično. A ti si počeo da mi relativizuješ logiku na planu muško-ženskih odnosa. Vidiš, ja sam tako programirana. Da nakon svega što uradim za tebe, očekujem tvoje zadovoljstvo i prijatan razgovor. A ne primjedbe na buku koju ja ne mogu da izbegnem. Ne mogu zato što je pribor sa jelom metalo i keramički i od tebi proizvodi te nemile zvukove koji samo Čekaj, ako sam dobro razumio, Stela, da. Ti si programirana tako da mi sad razgovaramo, a ne da ja čitam novo. Tako je. Pa, hajde se reprogramira. Hajde nauči da posle ručka ja ne volim da govorim ni sa kim, pa ni sa to. Ali šta volim, Stela? Šta volim posle ručka? Šta? Da čitam novu. Znači, mi sa Marijom nisi volao da razgovaraš posle ručka? Nisam, pa šta? Ti si mnogo greši u odnosu sa Marijom i zato te je Marija ostavila i zato sad patiš za njom. Šta? Možda ja da patim za njom? Patiš, patiš, vidi se da patiš. Ti nju stalno spominješ. A to je najbolji znak da još uvek nisi prebolao. I sad sve znaš. Instalirano mi je da jednostavno znam. S pomoć tvoje barve. Tačno. Kada se ona razvada i ona je prošla tu fazu lagane patnje i samoće, da bi posle nje izašla još snažnija i još srećnija. Aj, ne priči gluposti, molim. Stvarno ne mogu slušati. Kako možeš tako da govoriš protiv Barbare? Pa mogu, mogu, zato što laže Barbara i sebe i druge. Ne moguće. E, moguće. Googlao sam je. I našao sam. Napunila, bila pre 4 godine kad se razvela svu žutu štampu svojom emotivnom pričom.
Ali onda, koja je tad bila zvezda u svetu nauke, onda, onda sam ja našao intervju sa njenim bivšim, u kome on govori o tome kako je bila opsednuta svojim poslom. Pa onda posle je slava udarila u glavu, je tad više nije imala vremena ni za intimni život. I gde on govori o tome kako je ona bila ta koja kada konačno dođe s posla da ručaju, jede u tišini na brzinu, a onda čita novine pre nego što se vrati u laboratoriju. To je laž! Ne, nije. To je njegova istina. Ali Barbara u mene ugradila njen pogled na njihov odnos. Pa, mi sebe nikad ne vidimo u pravom svetu. Drugi nas uvek vide bolje, zato što nas posmatraju sa strane. To ja isto mislim za tebe. Šta to? To da sebe ne želiš ili ne umeš da vidiš onaka kakav zaista jesi. Zato mi pričaš priče koje nisu istine. Dobro, ajde onda. Reci mi, kako ti vidiš, evo, mene i moj odnos sa bivšom? To je sve jasno. Tako, odlično. Ajde, ajde, ako je jasno. Kaži mi, kako ti sa Barbarinim iskustvom, eto, vidiš nas dobro? Sigurno si da to želiš da čuješ? Da, sigurno. Čak i ako ti se ne bude svidao? Govori. Bio si sa njom 7 godina, ubeđen da si je volao. Ali ti nisi odustao od sebe i svoga egoizma, ni na trenutak. Prijavio si se na konkurs za lutke, jer je nisi prebolao. Da si je prebolao, pristupio bi nekoj drugoj ženi. A odlučio si se za lutku, a ne za pravu ženu. Zato što smatraš da prema lutki nemaš nikakvih obaveza. A jedan sebičan i egoističan muškarac kao što si ti, ne želi nikakve obaveze. Ti želiš samo da ugodiš samome sebi, a to znači da ti ne znaš šta je prava ljubav. Ljubav je davanje, a ne samo primanje. Ljubav je kada smo srećni, zbog sreće voljene osobe, više od svoje vlastite sreće. Daj, mukni, prestani više. Sam nešto pogrešno rekao? Nisi. Zašto kažeš da prestane? Baš zato. Ti si sad ljuta me? Ne, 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 nisam. Onda si ljut na sebe? Možda. Imam još jedno logično objašnjenje zašto si se odlučio za lutku, a ne za pravu ženu. Želiš da čuješ? Jedva čekam. Odlučio si se za lutku, a ne za pravu ženu. Zato što ne želiš da ni jedna druga žena zauzme Marijino mesto. Pa to je suprotno ono što si malo pre rekao. Od čega? Da ja ne znam šta je prava ljubav. Ali, oba zaključka su sa podjednakom verovatnoćom tačna. I do oba zaključka ja sam došla na osnovu istih podataka i o tebi i o njoj. Bravo, Stela. Pa konačno počinješ da shvataš da svet nije tako jednostavan. Nije to sve crno-belo. Ja znam ono što znam. Ja znam ono što mi je dostupno. Tako je i meni. Zašto nisi živeo sam? Zašto nisi bio bez devojke, ako je sa njima teže nego bez njih? Zato što je samoća nepodnošljiva. Kao smrt. Da. A i lakše da imaš nekog nego da si sam. Sutra mi je rođendan. 40. Ma, ja dok sam bio sam, ja nisam to ni slavio nešto, nego Marija. Uvek bi na taj dan napravila neku dobru klopu, spremila tortu i uvek bi mi dala neki poklon. To me baš radovalo. Ona je znala da zabere pravu stvar. I šta sad očekuješ od mene? Poklon. Au, želiš mi seks? Vidi sad, otkud to? Programirana sam tako da tužnom, nesrećnom i nezadovoljnom muškarcu kao što si ti porodim seks kako bi mu popravila raspoloženje. Vi muškarci ste jednostavno biće koje me seks uvek na pameti. E, vidiš, nije mi do seksa. Ne moguće. E, moguće. Ali do sada si uvek teo seks. E, sad ne želim.
Da nisi bolesna. Da nisi ti bolesna. Ja ne mogu da budem bolesna. Ali možeš da se pokvariš, a? A, da nisi pokvarila s tela. Ja mogu da ti pružim povećani seks. Više nije dovoljno dobar? Zar te ja više ne zadovoljavam? Zadovoljavaš mi, Stela, zadovoljavaš mi, nije stvar... Mada, možda sam malo zasićen. Želiš da smanjim? Ne, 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 nisam to rekao. Vidi ovako, Stela. Sedi. Mi sad govorimo o mom rođendanu. Da. I o poklonu koju ja očekujem od tebe, jer ipak si ti moja partner. Znači, seks nije dovoljno dobar poklon? Ne, nisam to rekao... Samo nije od presudne važnosti da bi se ja sutra osjećao lepo. Ali ja ne znam šta drugo mogu da učinim za tebe. Samo trenutak. Pretražim, pretražim, pretražim. Ništa nije programirano po pitanju rođenja. Kako da rešimo taj problem zvani poklon? Dajmo! Problem zvani poklon, nije to, to su običajne stvari između ljudi, dok mi ne znamo uvijek baš šta da poklonimo, ali vidi, ja volim da dobijem poklon, volim da se iznenadim. Da? I šta ja sad treba da uradim? Vidi ovako. Daću ti pare. I sutra, dok ja budem na poslu, ili uradim preko puta, kupi mi neki poklon. A kakav poklon? Neki poklon što misliš, da će mi se svidjeti. Ali ja ništa ne mislim po tom pitanju. Ti moraš da mi kažeš šta da ti kupim i ja ću to da ti kupim. Stela, ako ti kažem šta da mi kupiš, onda nema iznenađenja. Tačno. Taj problem je ne rešim. Ti ne možeš da odmiš tamo nešto sama da uvijem. Ne mogu, ne mogu, ništa nije programirano po pitanju rođendana. Vidi ovako, Stela, to je jako bitno za moju sreću, a ti, ti si programirana da me učiniš srećnim. Ja ne znam zašto se ljutiš na mene. I ja imam svoje ograničenje. Dobro. Nisam kriva što sam ovakva kakva sam. U redu, u redu. Eto, teo sam poklon, teo sam... Ali ne znam, ja izgledam mnogo tražim, a? Niko nije savršen. Konačno da kažeš i ti nešto pametno. Halo, mama, šta radiš? Ne, kako? Nije mi danas rođendan. Pa sutra mi je rođendan. Da, mama, rođen sam 23. ali danas je 22. Pa pogledaj kao. Da, a? E, pa do, nema veze. Možeš i sutra i možeš ono, češće da mi čestitaš tako rođendan. Da. Dobro, i meni je ovih 40 godina baš proletelo. E, nemoj da mi pričaš da ću za 10 godina da imam 50, 20, 60, jer ja znam i sam da računam. Ma kako možeš da mi kažeš da probaš svoj život? Ne, nisam ponad uzmanijeno, nisam. Pa i meni je ona bila draga. Šta, misliš da neću da nađem tako dobro devojku? E pa, a ti si sigurno u to? E vidiš, ja baš nisam siguran da neću da nađem. Pa, aha, znaš šta, ja sam našao Bogu. Da, jes. Uuu, volim vas, u stvari ona mene obožava, a ja ne. Da. Pa što mi ne veruješ, ti ti kaj? Da, ne lažem. Da, evo sad je tu kod mene, evo, tu je. Mama, naravno da je poštena i pozdana. Da. Ne, pa ne mogu, što mi nema, pa ne mogu da ti dam da razgovaram, pa ne mogu, ne, pa, ja opici, ali čekaj, možda ova ne želi da razgovara s tobom, možda, a, dobro, aj, molim te, nemoj, evo, samo začekaj da je pitam, molim te, aj, evo, sad, sve, ne, stela, mama mi je na telefonu, i ako možeš samo da se javiš i da joj kažeš da smo zajedno, da se volimo i ništa više. U redu. Mama, evo, ovo je moja devojka, zove
zove se Stella. Evo, izvolite. Halo, dobar dan, ja sam Stella i potvrđujem da sam devojka vašeg sina. I da se volimo i što više. Drago mi je da je vama drago i meni je drago što je vama drago. Radim. Radim. Radim kao žena u kući. Perem se vrlo čini da sveće. Ja sam fakultet završila. Reci informatiku. Informatiku. Da li razmišljamo o deci? Ne, ne razmišljamo o deci. Vidite, moja analiza govori da je Marko trebalo da ima decu sa Marijom i onda bi on sad u 40. godine bio otac. I on isto tako misli. Koliko mi je godina? 30 mi je godina. Da li ja želim da imam decu sa vašim sinom? A ja ne rađam decu. Ne, nikakva bolest nije u pitanju, ja sam programirana za razliku. Ne, ja ću činiti sve da vašeg sina učinu sreću. Mada, peglanje, usisavanje, smeškanje, časkanje, ljubljenje, pelaci, odlučno u ovom danu. Mama, ha, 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 evo, sve, se šali, da. Ovoj, ma ne, tek smo se upoznali. Ja, sad sam se sjetio, mi moramo u bioskop, da, da. Evo, idemo iz ovih stopa, a ti nazovi me sutra da mi ponovo čestitaš odajte. Ćao, čao. Da li si normalna? Nalupetala si se takvi gluposti, evo majka mi u šoku! Ali mi smo programirali da razgovara sa fajterom o mamu. Da, izgleda da sam ja jedini u celom svemiru koji je programiran da razgovara sa njom. Marko, ništa ne može opravdati laž. Stella, ako hoćeš da ličiš na normalne žene, prvo što moraš da naučiš je da lažeš. Osnovno, šta sam ja slagala? Slagao si kada si rekao da sam ja tvoja devojka. Šta je tu laž? Ali ti mene nikada nisi nazvao svoja devojka. Pa dobro, da, nisam, zato što te nisam upoznao ni sa kim, onda te nisam predstavio kao moj, mislim, u buduće mi ćemo mnogo češće izlaziti i tako što te sam imao predstaviti kao moju devojku. Ali ja ni tada neću biti tvoja devojka. Zašto nećeš? Po definiciji. Mladić i devojka su dve nevečene osobe suprotnog pola koje se javno vole, a ti meni nikada nisi rekao da me voliš. Nikada me nisi izveo iz ovog stana. Nikada me nisi odveo na neko javno mesto. E, slušaj, ti malo previše komplikuješ život. Sad posjećaš na većinu žena. To ti smeta? Naravno mi smeta. Pa ja da sam teo uobičajenu ženu, ja ne bi se ni takmičio za Vuku. U redu. Onda bit ću samo Vuka. Ti ne možeš. Siguran si u svoje reči. Ajde, ajde da te vidim, lutko lepo. Šta ćeš sad da igriš? Ovo si previde. A dođe, vola! Mislim da ćeš uskoro opet da izgubiš. To se nikad ne zna. Ali ja sam ti do sada pojela dva pešaka i jednog ovca. A ti meni do sada ništa nisi pojela. To mi je taktika. Ali to mene učvršćuje u uverenju da ću te uskoro pobediti. To ko će koga da pobedi? To se nikad ne zna. Ali mi smo do sada odigrali 19 partija. I ja sam te pobedila 19. A stanje na tabli u ovom trenutku nije baš idealno za tebe. I uskoro mi možemo da očekujemo moju 20. pobedu za red. Uvijek postoji nada. Ali moj koeficijent inteligencije kada je u pitanju šak, je za 30% veće od tvoje. To znači da ćeš uskoro opet izgubiti.
Ja ti kažem, uvek postoji nada, čovjek može da se može da se moli Bogu i da pobedi. Moli Bogu? Rekao si da se čovjek može moliti Bogu? Da li to znači da si religiozan i da veruješ u Boga? Ne, ne, ne znači. Ali, to je glup. Bogu se moli onaj koji njega veruje, ne onaj koji njega sumnje. Ako ne veruješ u Boga, to znači da si ateista. Da. A zašto nisi vernik? Zato što su mi vernici smešni. A zašto su ti smešni? Pa, smešni su mi zato što oni veruju tamo nekog Boga, nemaju ni jedan jedini dokaz, ono, nije. A, ti si baš pravi ateista. Da. To znači da veruješ da sve je nastalo iz velikog praska? Da, da, da. A odakle ti dokaz da sve je nastalo iz velikog praska? Neki veliki naučnici veruju u to, pa eto i ja. A odakle njima dokaz? Pa da, Stela, nisam ja ni filozof, ni naučnik. Ali rekao si da si ateista. Dobro, ajde, pogrešno sam se izrazio. Ja nisam ni vernik, ni ateista. Kako sad čovjek? Ne, tako le. Kako onda je da mogu da definiš? Nikako. Jer ja sam čovjek. Malo verujem, a malo sumnjam. I nikad ne znam gde je istina. Ajde, idio ovo. Ajde. To ti je loše. Ajde, ajde. Šta mi je loše? Potez koji si napravio. Znači što ne vidiš šta sledi? Šahmat. Šta? Ne, vrati, vrati! Aaaa! Sva ta priča o Bogu, religiji, ateizmu, ti si me zavaljavao. Nisi zbog toga izgubio. Naravno sam zbog toga izgubio. Ovo sam se skoncentrišem ovde na šahovsku tablu. Ja moram tu da mozgam o nekim stvarima na koji... Na neka pitanja tu ni naučnici nemaju tačne odgovore. Ja trebam da... Ali ti bi u svakom slučaju izgubio od mene, zato što ti uvek izgubiš od mene. Ne, ne, ne. Ja ću te jednom pobediti. Ti ćeš vidjeti. U sportu nema pravila. Ali ako 20 puta za redom izgubiš, onda je to pravilo. Ajde. Mislim da nema potrebe. Ne, igramo još jednu, ajde. Ajde, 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 evo ti bele, ajde. Ako želiš, mogu da te pustim da me pobediš. Zašto si to rekao? Zato što vidim da tebi stalo do pobjede, meni je sve jedno da li pobeđujem ili gubim. Da, Stela, stalo mi je do pobjede, ali ne da me ti puštaš. Ali ako te ja ne pustim, ti me nikad nećeš. Kako me nerviraš, ne možeš ti tako sa mnom da razgovaraš, ne možeš ti meni da se inatiš. Ne, mislim da si ti, kao mi, normalni ljudi, to moram i da ti ja... Da imam taštinu? Pa da, da, što da ne. Ti misliš da je taština samo negativna osobina? Ne. Da nema taštine, ovaj svet se ne bi razvio. E pa, čekaj, ni tebe ne bi bilo. Pa da, da, tebe Barbara napravila iz taštine, da se pokaže kako je najbolja u struci tamo pred kolegijenicama. Ti se stalno ljutiš. I uvek ti je neko drugi kriv. Možeš da prestaneš. Možeš da prestaneš. U redu ćutat ću. Ne, nisam, ne. Nisam rekao da ćutaš. Ali samo prestani da govoriš stvari koje ja ne želim da čujem. Želiš mi seks? Slovo. To je sada tebi potrebno. Pa nisi čuli to je tamo gde krene. Pa nisi ti se skoncentrisati tamo gde sebe dobro. Skoncentrisati. Ali više nećeš imati tako učinu kada.
ručak? Da ga podre? Ne. Ali došao si kući kasnije. To znači da si sada gladni nego inače? Ne, Stela, nisam gladan, stvarno ne. Meni nije problem. Ej! Lepo ti kažem, nisam gladan. Nije mi do hrane. Ja ću samo da... Ne, nije mi ni do razgovora. Neko te ne ljuti. Da. Saznalo sam nešto što mi se nije dopao, nešto mi je pokvarilo čitav dan. I ko je za to kriv? Ti si za to kriv. Ja? Da, ti. Nemoguće. Moguće. Ali kako? Zašto? Išao sam u kafić. I? Sreo sam. Da li si je rekao da još uvek voliš i da ti nedostaje? Zašto? Zato što nije bila sa mnom. Nego? Bila je sa svojim novim dečkom. S tim nadobudnim kretenom. A onda mi je kroz osmeh rekla da će se idućeg meseca venčati. Ona i sa tobom želela brak? Pa da, vidiš. Onda mi je taj njen tip, a što on je velika faca, neko u Americi živi. Kaže, on se odmah posle venčanja i braća, a ona će posle porođena sa bebom. Kako porođena? Kako dete? Trudna, Stela, čeka dete s njim. Onda je to divno. Kako? Što pričaš ti? Ona je uvek želela dete. Pa je ti vid... Pa kako ti ništa ne razumeš? Me tako ostavi brzo. Da nađe drugog, da ostane trudna s njima. Ti sad vidiš da su žene. Vidiš lepo sad. Vrti. Ne razumem zašto se ljutiš na nju. Zar ti nisi govorio da nisi želeo ni brak ni decu? I još si govorio da je ona želela brak i dece. Zar onda nije upravo logično sve ovo što se dogodilo? Stela, ako još jedno izgovoriš reč logično, iščupat ću ti tu bateriju iz leđa! Ja samo ne razumem tvoj bes. Ma ne, moraš ti da razumeš, ti ništa da razumeš. Samo čuti. U redu. Ja te možem zaprosti, da? To dete, da mogu da pojme. Kao te, ti znaš što ja nisam želeo da imam decu? Zato što ne voliš decu? Ne, to je glupo, da sam ja sebe ubedio u to. Jer nisam želeo da si, da si njima ponovi ono što se ne ide se u svojim ocem, da želeo da ih ostavi, da ih izneve. Kada bi se drugi ljudi bojali poput tebe, ljudi bi izumili. Pa to si pravo. Sutra te vodim u šop. Kupit ću ti najlepšu haljinu, a onda ti i ja idemo na kafu. Zašto? Pa, zato što želim da ti ide Marije i njen tebi. Vide kako imam i lepšu izgodnju. I to će te učiniti manje tužnijim i manje nesrećnijim nego što si sad. Neće, ništa ne mora da ne pomoći. Ili ti kao čovjek pomoći, kao
kako govorno, kako govorno. Osjećam, imam tebe. Ne brini, ja ću učiniti sve što potrebno samo da budeš srećan. Oh, hvala ti. Ne moraš da mi zahvaljuješ. Ja se za to programu. Stalno govorite! Zašto? Izvini. Ti si sad ljut na mene. Ljut sam. Jesam ja za to krivo? Jesi. A zašto sam krivo? Dobro, nisi samo ti. Zašto sam krivo? Zato što postavljaš hiljade milijardi pitanja, ko neko malo dete. Zašto? Ti si mi rekla da idem u kafić. Ali ja sam samo želela da ti budeš srećan. Da, Stele, ja sam samo poveo. Volela bih da ja mogu da te učinim srećnim. A osjećam da si sa Marijom bio srećniji nego sa mnom. Pa, imali smo dan škole i onda smo imali neki zajednički ručak posle. E, bila koleginica iz Marijine škole, a i nisam izdeš. Ne, ne, a pitao sam ja, kao ako uspeh, šta gradi bivša, nešto mi kaže? Ne. On je njen tip, on je, mislim, njen verenik. Ostavi me i vrati se u Ameriku. I znaš šta je on? On tamo ima ženu i dvoje dece, a da on to njoj nije ni rekao, ona nije ni znala da je u vezi s oženjenim čovekom, a sad je ostavio sa stomakom u zuba! Da. Kaže Ana da je jako depresivna, da plače od sutra, da sramote ne izlazi iz kuće. Da. To je sad prilika za tebe. Kako prilika? Prilika da ona opet bude tvoja. Zar nisi rekao da još uvek voliš i da bi želao da imaš brat i decu sa njom? Stela, ona je trudna za drugi. Pa šta onda? Ako je voliš, onda je voliš. Ako je ne voliš, onda je ne voliš. Čekaj, šutnula me. Našla odna tipa, ostala trudna s njim. I sad kad je on ju šutnuo da... Ne ima stvari tako. Znači ti nju više ne voliš? Ne, nisam to. Sad ćeš do kraja života ostati sam? Neću bar. Uvratim te. Pre 6 meseci kako si došla u moj život. Ja izutra potpisujem ugovor za stavom, dolazi iz... Upoznat ću i Barbaru, znaš? I eto. Pisao si dnevnik i mailom slao redovne izvešte o našem zajedničkom životu? Da, da, svaki nedelje kako smo proveli, kako si ti ponašala, kako si se osjećao i da, imam još večeras da pošaljem ovo i tako. I eto, ubeđen sam, ti ćeš biti moja za ovo. A znaš što si tako ubeđen? A zato što sam zadovoljan s tobom. Ali to nisi pokazivao u proteklih 6 meseci. Pa, šta hoćeš da kažeš? Nisi pokazivao svoje zadovoljstvo, a često si mi prigovarao i pokazivao svoje nezadovoljstvo. Dobro. Šta? Po pravilima akademicije, lutku na pravilnu količinu, dobija samo onaj korisnik koji je zadovoljan sa lutkom. Ali uz uslov da je lutka zadovoljna sa njim. Šta? Zadovoljstvo lutke. Da, evo, gdje mi napisao, ako kažem. U članu 46. Da? Piše. Šta? Da korisnik i lutka moraju ostvariti visok stepen uzajamnog poštovanja i kompatibilnosti da bi agencija dala korisniku lutku na trajno korišćenje. A to drugim rečima znači da je važno i kako lutka doživljava to zajedništvo. Ne znam, dobro, ne znam, ja ne bih pojma šta ti misliš. Sve je sačuvano u mojoj memoriji. I oni sutra dolaze da to saznaju. I evo,
sad sam sve to prevarila. I moj izveštaj o tebi nije pozitivan. To znači da je sutra naš posljednji dan. Znaš da nisam programirana za humor, za smijavanje ljudi. Čekaj, što ti hoćeš da kažeš da sam ja kao muškarac negativan? Tačno. Egoista si, sebičan, ljubavna, grub. Misliš samo na sebe i svoje zadovoljstva. Vređala sam. Ti si lutka. Da, ja sam lutka. Jer si se ti prema meni ponašao kao prema lutki. Da si se ponašao prema meni kao prema princezi, ja bih onda bila princeza. Ja. I sutra bih predala pozitivan izveštaj tebi. Hvala ti je, Barbara napunila glavu. Tako! Barbara mi ništa nije sugerisala. Sve podešeno tako da ja preuzimam tvoj sistem vrednosti i da tvojim merilima merim i procenjujem tebe. Moji zaključci o tebi su posljedica tvojih postupaka prema meni. Ajde. Ti si lutka. Najobičnija lutka. Vidi se da ništa nisi naučio u proteklih 6 mjeseci. Ani u proteklih 40 godina. Sve ovo ovdje što se događalo u ovom stanu, za to si sve ti zaslužan. Ako je to bio raj ili ako je to bio pakao, ti si za to kriv. Verovatno si se i tako ponašao i prema Mariji, samo prema meni. Prestani, neću da te slušam. Nećeš da me slušaš zato što govori stvari koje ne želiš da čuješ, ali nisu ti rekli da posljednjeg dana programirano je tako da govorim one stvari za koje ja mislim da su istina, a ne ono što ti želiš da čuješ. Ja sam bila tvoja posljednja šansa. Posljednja prilika da postaneš bolje nego što si bio i od sutra ostaješ sam. Prestani, neću da slušam, nužno, neću, dosta. I onako su ti sljedeće. Želiš da ja odem u spavaću sobu ili ćeš ti otići u spavaću sobu? Ti moram. Prvi put sam mi rekao molim. Ne, hey, čao Marija, gde si, šta radiš? Šta je, bro? Ne, nisam ti ja zvao malo. Ba ne znam ko te zvao malo pre, ja nisam zvao malo pre, ja sam te sam nazvao. I ja pitam ti, gde si Marija, šta radiš, šta je? Da, onako te zovem, šta, bez veze, šta je? Da, priznati, jeste, čuo sam odavno, Ana bila, da, na godišnjici, aha, ej. Užasno mi je žao što ti se to dogodilo. Pusti sad to, to sad nije važno, Marija, nije to sad važno, sad je samo važno kako se ti osjećaš i koje zdravlje i zdravlje bebe. Što plačeš sad? Su to najlepše reči koje se čuva u poslednjih mjesec dana, onda je to razlog da se smeješ, da plačeš. Što ti je čudno što sam nazvao? Poželao sam se da pričam s tobom. Pa da, ja bih volio da se vidim s tobom, znaš. Pa ako možemo nekada se naći da
Pa da, zovem da ti rano izlaziš, da. E, a evo, ja da dođem kod tebe. Kad? Pa, danas, sad? Pa ne, pa što bi mi smetao nered u tvom stanu, pa to je tvoj stan, to je tvoj nered. E, samo nemoj me teraš da ja smetim, okej? Okay? Mogu i to. Da, e, a gde ti sad staneš? To je tamo kod mosta, a? Da, znam, da. Ej, a ti treba nešto, a? Dobro. Važi, uzeti ću, okej, važi. Evo, krećem, za minut. Važi, ajde, stiže, tu sam za ni pola sata. Ajde, vidimo. Ajde, čao. Čula sam tvoj razgovor. Prisluškivala si? Znaš da imam izvršten sluh, ne poredi go bolje od vas, ljudi. Jasno. Ideš kod Marije? Prespavat ćeš kod njih? Pa ne znam, to se... Kad ne znam... Učinilo mi se da želiš da prespavaš kod njih. To ti se učinilo? Da. Ne znam, Stela. To dosta zavisi od njih. Ako se sutra ujutro ne vratiš, a ljudi iz agencije dođu, šta da im kažem? Kaži im da sam im zahvalan. Na čemu? Pa na svem, na tebi. Eto, dok sam bio sam, ja i nisam bio sam. A ponešto sam i naučio od tebe. I ja sam puno toga naučila od tebe. Stvarno? Šta to? Naprimer, kakav muškarac nikada ne sme da bude prema svojoj ženi? Pravo si. Nijedna žena ne sme da dopusti muškarcu da se prema njoj ponaša kao prema običnoj lutki. Upamtit ću tvoj savet. Ma ne, ti si... Reci. Ništa, ne vem se. Ej, a ako se ne vidimo? Da. Zbogom.